I ćao svima, da ćemo snimati moj novi klip. Nešto nećemo ništa da igramo, niti da... Ali samo ću nešto da kažem. Malo ću da ostavim ove gameplayove i... Tačno sred snimanja. Dobro, nema veze. Dobro. Malo ću manje da snimam na ove igrice, nego ću više bačam ove petarde. I nadam se da će nam se svidjeti. Snimit ću neki klip noćas. I vidimo se u sljedećem klipu. Ćao.